Država koja ima vekovni imidž, vekovno trajanje, a ima slavnu istoriju kao što je imamo mi, na nju se drugačije gleda u svetu nego na države koje menjaju državno uređenje, a državno uređenje ne vodi dobru politiku, spoljnu, ekonomsku i tako dalje. Mi imamo, recimo, Kneževinu Monako, koja je takođe monarhija. Eto, danas kada kažete Monako u svetu, to odzvanja. A iako je mala država, imamo Luksemburg, takođe Kneževinu, opet monarhističko državno uređenje. Luksemburg sa svojih 500-600 hiljada stanovnika je značajan faktor u Evropskoj uniji, zato što iako su mali, oni su uvek vodili dobru politiku i zemlju na pravi način razvijali. Ovo je u prilog zbog čega bi bio poboljšan spoljno-politički imidž zemlje, to bi se odmah odrazilo na, naravno, na priliv i kapitala, otvaranje radnih mesta, a mislim da je lepša pripadnost kraljevskom narodu lepše zvuči nego republikanskom. Znate kakvi su sve odomaćeni nazivi u raznim oblastima? Kaže se kralj životinja, kralj fudbala, kralj košarke. Niko ne kaže predsednik fudbala. Pele je kralj fudbala, je li tako? Lav je kralj životinja. Ta reč kraljevina drugačije odzvanja.